Ja ću u narednim minutima razgovarati sa Andrejom Petkovićem, prvakom sveta u kartingu, a mi ćemo sada pogledati njegov promo materijal. Evo, nastavljamo dalje. Još jednom dobar dan želim svima. Dobro jutro Srbijo. Kao što si ima najavila, u narednim minutima razgovaram sa vlasnikom ove kacige. To je Andrej Petrović, koji je rođen 2006. godine u Beogradu. Sada već uveliko stasao momak sa izuzetnim uspesima. Andrej, pre svega, dobro jutro i dobrodošao u naš program. Evo, samo da pokažemo i ovu kameru. Hoćete da je spustimo ovde, da možete lepo da je hvatate? Koliko je kaciga važna, govori i sama činjenica da je ona i tekako oguljena, oštećena, što znači da ti je više puta sačuvala glavu. Je li to tačno? Pa, mislim, ja kroz mojih 10 godina moje karijere, ja sam promenio samo dve kacige i moj nekako imidž je da mi kaciga bude bela. Uglavnom, svi ostali vozači je dekorišu, naprave neki brend na svoje kacige i stave druge boje, ali ja volim da je ostavim belu. I onda kad je bela, malo se lakše guli. Da, ali evo ovde piše nije na prodaju. Tako je. I jedino stikera koje imaš je tvoje prezime i zastava Srbije. Naravno. Samo ti su i najbitniji. Svuda u svetu. Naravno. Pa... Od početka svoje takmičarske karijere, šta si sve osvojio? A podatak za sve naše gledalce je da treniraš karting od svoje 7. godine. Tako je. Kada si prvi put u stvari ugledao karting, gde si ga, je li to kod nas prvi put na Autokomercu, ja? Tako je. Pa, zanimljiva je priča zato što ja nisam ni znao šta je karting i onda kada me je tata prvi put doveo, ja bio sam radoznao, nisam ni znao šta je. I onda kada sam probao, čisto sam, zaljubio sam se u taj sport i onda kako smo krenuli na trke, to kroz detinjstvo i stalno smo počeli da vozimo. Prvih 3-4 godine smo bili po srpskim šampionatima, tu sam dva puta za redom bio srpski šampion i onda smo hteli da se oprobamo na malo većem nivou. Prva trka van Srbije nam je bila u Češkoj, to sam isto pobedio i onda smo krenuli na veće svetske i evropske trke gde sam osvojio svašta. Dobro, evo ja ovdje imam popisano sve što si ti osvojio, jer to ne bi mogla da zapamtim ni na početku jutarnjeg programa, ali na samom kraju. Srpski šampionat osvojen 4 puta, austrijski šampionat 2 puta, Sport Steel Cup 3 puta, centralno evropsku zonu 2 puta i Winter Cup u Rusiji šampionat 2023. godine. Tako je. Osvojen. Tako je. I još smo ove godine uspjeli da osvojimo svetski šampionat. Što je... Da, u Bahreinu. Tako je. Da, to je upravo Petar koji sada imamo prilike da vidimo. Reci nam nešto o tom takmičenju. Da li je to bilo negde za tebe najizazovnije, ali u svakom slučaju, verujem i najvažnije kada se nađeš u liniji sa svim onima koji su i tekako iskusniji u ovom sportu od tebe. Jeste, jeste. Pa pogotovo što sam ja u seniorskoj kategoriji i ja sam jedan od najmlađih vozača, jer svi ostali vozači imaju po 20 godina i onda... To svetsko je najvažnije takmičenje u ovoj sezoni. Najvažnije i najteže. Jer iz 36 država u svetu svi najbolji vozači dođu i odmeravaju snage. U našem slučaju svako od tih vozača mora da zasluži mesto za to svetsko. U našem slučaju taj centralno-europski šampionat, pobednik centralno-europskog šampionata se kvalifikovao za svetski šampionat i to sam bio ja. Hvala. I onda kada dođemo na to svetsko, to takmičenje traje 10 dana. I onda, pošto ima 72 vozača, za to veliko finale koje se dešavalo posljednji dan svetskog, može da se kvalifikuje samo 36 vozača. I da bi se kvalifikovali za to finale, moramo da prođemo kroz neke kvalifikacione trke i kvalifikacije. I ja sam se kroz te kvalifikacione trke vozio oko 10. mesta, što nije bilo baš najbolje. Znali smo da smo jako male šanse u finalu, da sam se kvalifikovao oko 23. I onda sa 23. pozicije baš bilo daleko da se doguramo do podijuma. I mislili smo da je gotovo nemoguće, jer u istoriji tog svetskog prvenstva niko nije pobedio sa goreg od 10. mesta. I kako je proticala trka krug kroz krug, bila je baš dugačka trka, 21 krug. I u posljednjem krugu sam uspio da izbijem na 5. mesto i nekako da završim trku prvi. Meni je ovo fantastično i ja često pratim kada se trke u stvari igraju za bilo koju nagradu, meni je to potpuno nevažno jer ne pratim sport u suštini koliko i ti, ali izuzetno zanimljivo izgleda. Verujem da su puna kola adrenalina kad se samo počne, ali ono što je meni najzanimljivije, ja to moram da te pitam, da li to ima kao u formuli kad je za gume, da se menja u pneumatici pa je onako trka frka svi u dimu, ludilu, a ti sediš, turiraš, jel se to dešava? Pa tokom trke ne. Zato što je, to je kod nas dosta komplikovanije jer ima dosta manjih delova koji bi morali da se promene, ali ima na treninzima, u toku treninga kada želimo nešto da isprobamo pa uđemo da napravimo taj pit stop, kako kažu ljudi, ali tokom trke nema. Meni je to fascinantno, ali dobro. Sad kad govorimo o samom sportu i kako ga ti doživljavaš? Kako ga doživljavaš? Po meni je ovo najlepši sport na svetu,
zato što kad gorivo uđe u krv ne može da izađe i samim tim što mi smo proputovali svojim sportom ceo svet. Ove godine smo bili u Bahreinu, Portugalu, Španiji, Italiji, Francuskoj i samim tim raspoznajem razne kulture, razne vozače i stvarno... A li imaš neku konkurenciju u Srbiji? Je li ima još neki, još neko ko se takmiči u ovom sportu na svetskom nivou? Ove godine smo imali 4 vozača na svetskom prvenstvu, to je naša bila reprezentacija. Uroš Bogdanić, David Matlak, Nikola Tošić i ja. I David Matlak je uspeo da ostvari isto dobar uspeh u električnim kartinzima, što je novi koncept koji guraju na tim svetskim prvenstvima, uspeo da ostvari drugo mesto. Tako da. Da li, gde vežbaš? Mislim, verujem da moraju da se vežba, da se trenira, ne znam sad baš nikako ni da se izrazim, ali verujem da ove naše staze nisu nešto što ti odgovara. Pa, naše staze nisu na svetskom nivou, skoro su duplo manje nego te sve, evo na primjer kao staze u Bahreinu. Jedina staza na kojoj vežbamo u Srbiji je Kartland Ada Huja i ona je jedina klasifikovana za te evropske trke, ali još uvek nije za svetske i to nam je jedino mesto gde možemo da vežbamo. Da, znaš na Ada Huja ima ona oštra krivina, treća u stvari kad se krene. Koliko sam se samo puta isprevratala, to je fantastična činjenica, dok nisam saznala... ali bolje da se ne blamiram, da ne mogu i gas i kočnicu pritisnemo isto vreme. No. I onda krenem u krug. Da li ti nekad namerno isprobavaš takve akrobacije, s obzirom da znaš da upravljaš vozilom, da, i da možeš svaku opasnu situaciju da predvidiš? Da. Pa u kartingu je najbitnije da se ne driftuje, kako kažu ljudi. Ljudi nekad misle da što brže uđem u krivinu, to ću brže da bude. A u stvari je suprotno. Mi uvek gledamo da što brže izađemo iz krivine, jer na ulazu u krivine to je možda 10 metara rastojanja koje ja mogu nešto da nadoknadim, ali od izlaza iz krivine do sledeće krivine ima možda 100 metara. I onda je to mnogo bitnije rastojanje da tu budem brži nego na ulazu. A o čemu razmišljaš o toku trke? Pa iskreno, to sam ja razmišljao u posljednje vreme, jer dosta su me to pitali. Sad kad razmislim, ni o čemu ne razmišljam, jer... Razmišljaš da jedeš kad se završi, jesi gladan? Ne, nikad. Naprimjer, sad kad smo bili na svetskom, ta 3 minuta prije nego što krene, to je najstresnijih 3 minuta u mom životu. Jer mi sedimo u kartinzima i čekamo oni da nam pokažu onu tablu sa minutom do kraja i samo čekam da krene. I onda kad upalimo karting, onda sam već u nekoj drugoj zoni i samo razmišljam koji će mi sljedeći potez biti u trci, da li nekoga, naprimjer, sada... Pošto je bilo, moralo je mnogo pametno da se odveze ovo svetsko prvenstvo, jer su svi bili mnogo dobri vozači i svi su bili podjednako brzi, onda je bilo samo kako ću da se pozicioniram u toj trci. I onda je, morao sam da razmišljam u kom trenutku ću nekoga da obiđem, da li ću u ovom trenutku da sačekam da obiđem nekoga, pa možda posle 2 kruga da ga obiđem. I to sam sad trebala te pitan, kako odlučuješ da li ćeš u krivini nekoga prestići, odnosno obići, i da li se dešava da proceniš da je situacija opasna i da možda ne bi trebalo? Ili ipak uvek ideš na rizik, bolje da pokušaš pa i da ostvariš koji poen više? Pa, obilaženje se uvek priprema 2-3 krivine unapred. Ja, na primjer, sada 2 krivine unapred mora da znam da ću ja njega tu dobići. Da bi mogao da se pozicioniram, da imam bolji izlaz, na primjer, iz krivine prije, da bi mogao da ga napadnem u sljedećoj krivini. Ali ako se ti vozači grade i ne daju mi da obilazim, to onda mnogo teže i onda mora da budem kreativan s mojim obilaženjima. Da li ću da ga pustim malo na ulazu u krivinu pa da ga obiđem na izlazu ili ću bezobrazno da mu uđem u sredini krivine. I ima mnogo... Tako je, pa u kartingu mora tako. Mora tako. E li imaš neki savjet za sve nas koji volimo da vozimo karting, a nismo u tome stručni? Kako da iz krivine što pre izađemo i kako se seče krivina? Da li zaista treba da se iseče ili treba da se ide duž cele krivine? Ne, znači, kod kartinga neke osnove, uglavnom se koči pre krivine i... da uvek gledaju da imaju bolji izlaz. Kako to? Da malo zakoče ranije pre krivine, ali da probaju što ranije da dodaju gas. I kada je kod putanje, putanje su isto 99% najbitnije u kartingu, da se ide od ivice do ivice staze. Da se ne seku krivine, da se ne ulazi prebrzo i tako. Šta te očekuje u budućnosti u 2024. godini? Da li se spremaš za neke turnire? Tako. Ove sezone... Ove sezone mi je Alta banka mnogo pomogla finansijski, ovime što sam osvojio ovo svetsko prvenstvo, sam osvojio test u Formuli 4 i 2024. početkom godine bi trebalo da odem u Bahrein da testiramo tu Formulu 4 i nadam se da će mi to biti neka ulaznica da cijela sledeća sezona vozim šampionat Formule 4. Da li voziš automobil po gradu? Vozim, položio sam pre nego što smo vozili na svetsko. Odlično. Da li to znači da svi koji se profesionalno bave automobilizmom, trkama, kartingom su u stvari mnogo oprezniji u realnom saobraćaju? Pa jeste, zato što mi nemamo
nemamo taj nagon da se pokažemo ljudima na ulici, jer mi to sve ispoljimo na stazi i onda tako. Meni je auto samo transport. Odlično. Jesi zadovoljan ovim gostovanjem? Jesam. Evo, to mi je najvažnije. Hvala ti što si bio gost našeg programa.